sam ideš plan, imaju neku poentu. Hleb nema poentu, sam. Ja ću jajom. Ono poentu jednu tu nima. Gde ćeš tu njima da ne jedeš ulje da prosipaš tamo u pomeri posledicu? Onako imamo samo jednu. Tanju će nam se šupavati. Zupiraj se. Si koliko staro pismo? Na ovaj garderob. Ovo pismo mi stavili ovaj, na garderobu, ono kad je uraš. Ovo što ja bio sam vođa tamo. Zemljivo vratilo u Cape Town. Da.